sve ovo što mi pričamo ovdje, ima tu rekla i kazali ovo ono, postoji dokument. Znači, postoji presuda, postoji ugovor, postoji svašta tamo, a ovo što je sad nastala neka otimačina, ja to ne mogu da shvatim. Ako se, ako je katastar, katastar je za svi, nije za pojedinci, za prevare i tako dalje. Što znači, ovdje se pokušava, već dugo vreme se pokušava da se to otme nekako, kao što Dragan reče malo pre, i od strane opštinskih organa i od drugih i tako dalje, da to prisvoje kako bi ga preuzeli, navodno kao da ne postoji savez lovaca i tako dalje. Što vi, gospodine, postavljate pitanje, ja bih vas postavio pitanje vama. Opštinski sud, šta znači, a šta znači okružni sud? Da li je opštinski sud veći od okružni ili okružni veći od opštinski? To je isto i kod nas. Dragan je predsjednik okružno. Znači, on je iznad nas, a u sastavu Saveza lovaca. Pa ne možda bude on predstavnik okružnog, ne postoji okružni. Znači, postoji Savez boraca, znači viši i manji. Znači, ja sam manji od njega što kažem, u Pirotski što kažem. Tako da ja ne bih mogao ništa dalje, sve što je Dragan rekao, vrlo dobro vam je rekao, tu su igre velike, pokušavaju da ubacuju diverzanti među nama i dok je Lilić bio predsjednik i ja posle toga i Dragan i tako dalje, da bi nas razbili, da ne postojimo više kao savez boraca, da bi neko ušićario nešto i tako. Pa da je ovo malo što stoji, svi su zainteresovani da bi to preuzeli tako. Ništa ne bi ja drugo rekao, nego samo ovo što sam vam rekao, na sve postoji dokumenat. Znači, katastar je taj merodavan, a ja koliko znam, koliko sam upućen, koliko sam prisutan, koliko sam upućen, da, znači, ne može niko da upiše u katastar neku parcelu, neku zgradu, ako nema sudsko rešenje. Može, znači. Dobro, znam da može, čuo sam da neki je radio to i tako dalje, ali ovo što se tiče Saveza boraca, to je sramota. Sramota je za Pirot uopšte.